To je to. Završio sam sa tobom. Ideš dole. Ja imam 10 miliona vojnika. Naoružani sa 3 pištolja i milion tenkova. Šta ti imaš? Cigane. Šta si to rekao? Rekao sam cigane. Kako će ti cigani pomoći ovome? Pa, kako ćete pobediti u ratu kada nemate ništa od stvari? Hej Ameriko, hej Austrija, bre, bestraga! Hej Ameriko, hej Italija, a jebem ti život! Hej Ameriko, Čade, a jebote, umora sam od odjanja. Hej Ameriko, znaš šta, umora sam više od ovih govneta, sve države koje sam pogodio bile pogrešno. Kako se ti zoveš kog djavola? Ja sam Crna Gora, opusti se druže, opusti se. Crna Gora? Mogu li u Balkan? Ne. Mogu li u Balkan? Ne. Mogu li u Balkan? Rekao sam ne. Mogu li u Balkan? Ne. Začepi gubicu. A, dobro. Vreme za moje tajno oružje. Kosovo je Srbija. O, dobrodošao, moj novi druže. Imaš li još ove rakije? Šutio sam tu dupe. O Bože, i tebe su šutnu u dupe. Ti si dobio patine. I tebe su šutnu u dupe. Samo sekund. Tako je, kučko. Zdravo, izvinjam se. Šta piše tu ovde na znaku? Piše upozorenje, ne skočite na rumunskom jeziku. Dole ispod, isto to ali na francuskom. A ispod, isto to ali na nemačkom. Zašto nema na engleskom niti na mađarskom jeziku? Pa, zašto je vama Mađarima dozvoljeno da skočite? Umrite svi! Umri, gini, ajde, umri! Nemačko, da li si ti gladan? Evo ti Snickers, jer nisi sad svoj kad si gladan. Bolje? Bolje. Ginite, dođi ovamo, umrite! Rusija, da li si ti gladan? Evo ti Snickers, jer nisi sav svoj kad si gladan. Bolje? Ti svo malo govno. Ako ne prestaneš da se mešaš sa politiku druga i ja mom državom biznisu, uništit ću ti dupe. Da. Tebi se obraćam. Znate, najbolji deo upravo stiže. Samo stagnira na trenutak. Ako nastaviš da me ignorišaš, uništit ću ti guzicu sa ovim mojim najnovim tehnološkim oružjem. Veruj mi, ne želiš da ga vidiš. Najbolji deo. To je to. Sam si ovo tražio. Osranje, posljednji put sam ovome radio. Bolje da ti malo govno. Dobro sam pokazao ovaj put. Dobro odrađeno.